Ja sam Senki! Ja sam Bruc! Mi smo eto! A eto! Ali nemoj razbit! Kutiju! Koja poanta ovog videa? U ovoj drugoj kutiji se nalazi Svenkijeva šalica. Moja šalica, ljudi dragi, ja sam ovaj, sa žrtvovoj dao sve šalice za ovaj video. Pljesak molim. Znači, uglavnom, ovdje će biti uvijek dvije kutije. U jednoj kutiji će biti šalica, a jedna će biti prazna. I onda ćemo jedan po jedan porokat s ovim hamerom po jednoj kutiji. I sad, ako on, na primjer, pogodi kutiju gdje je šalica, on mora strpat ovo. Znači, znači, limun, jako kiseli, najkiseli limun. Najkiseli limun, kroz. I cimet, najgori cimet. Znači, od jednog usta. Sve najgore. Sad ću Bruni stavit povez da ne vidi gdje se nalazi šalica. Žmiri, nemoj da vadi. Dobro, žmiri, bok te, ejde. Krenj se. Ma ne, znači, doslovno me pek voći koliko si ja bi. Koliko držim prstiju? Ja sad idem ovaj, pomiješat malo šalice i prazne kutije. Čekaj, čekaj, čekaj. Ne gleda, majke mi. Može, okej. Okej, zove mi trebaju moći Tora, okej. To su ovi neki trikovi, ono. Okej, idemo. Prije da je tu bila šalica. To je definitivno baš šalica, a nije se razbila. Sad ju moram razbiti, iskreno. Ajde probaj ovako, pa. Može. Niko. A ja će to, pa daj ja će to. Znaš ti koliko se ja to jako lupi, čekaj. Lavilo je, Isuse, porno. Isuse. Pošla je daska. Znači, ja ne mogu vjerovat. Ne. Kupit će džumbo s drugom. Džumbo s drugom. Drugom. Moramo popraviti. Evo ga, ko nova. Ajde, sviđi. Kaže, prvo limon ili cimet? Prvo cimet stavi i onda zagrizi limon. Bog, to ode u grlo. Ajo. Ujo. Fuj. Jak pljuneš ode ti doslovno zid ti ode. Znači doslovno moraš progutat. Uo! Ne mogu. Isuse Bože. Okej, Svenki će nam umrit vjerojatno. Lavar. Čekaj. Eto. Samo malo. Okej, možeš skinu povijes. Može, dobro. Tuliš Čekić, ja ću se maknuti iza kamere jer me iskreno strah malo. I... četiri... sada. Dobre! Prazna je, dobro je. Povez, možeš sa mnom. Mogu, mogu. La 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 la. Ko je to? Možeš! Mogu? Da. Odmah mi se lik iskreno. Ja se bojim za tvoju sigurnost, došlo. Jel me catfish opet? Pazi sam povicu da mi ne razliješ. Ajde. Da! A ne! Znači pukla je daska i os. Os. Treći komad. A ja sam rekao da idemo snimat van i Svenki je rekao. Ma ne. Ja sam dobrovoljno se javio. Ja ću dobrovoljno javio, ajmo mi stavio. Isuse, meni strah. Znači ova daska će do kraja videa bit 1000 komadi će, 100%. Okej, možeš. E, ako ju sad ne pogodim, onda ne znam kak će. Realno, imaš 50% šanse da ju pogodiš. Ne kauč. Sada. Opet sam kao kes pišao. Tako. Dida Toni. Dida Toni. Dida, e, dida. Možeš? Mogu već. Da. Mislim da znam što je Fred napravio. Jel tu bila? Ne. A ne! Lek, ni ne vidim jebate, li skletila van, ono. Kes pišao me, kes pišao me. Ja stavljam povez. Je dobro šuo za lik. Ja ne mreš dat po kutiji, nema šanse. Nema šanse, da po kutiji nema boga. 3, 4, sada! A ne! Pogodio je! Jel opet daska pukla ili je? Fuck! Kako dobro! Znači, frek! Pa ti si slomio milijun komada će da ovo se... Ajde, vidi kako je lijepo tu. Jel ovo dosta? Da. Može, možeš ti to. Daj!
Jesi ti dobro? Pa se nije isplatilo. Povest, a ja miješam. Isus, osjetim, ovako tu osjetim. Evo ga. Jeste spremni, ljudi? Sjerično! Da, ništa. Evo, taska je najjača. Okej, okay, povest stavljam. Ajmo dalje, može. To se događa, Isus. Okej, to je. Senki razbijač. Kršitelj. Kršitelj. 3, 4... Sam! Aja! Dobro je. Nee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 
Ja mislim da je ovo dosta, znači ono zadnji put me skoro ubilo, iskreno. Fuj. Lik hoda umire. Ne, praktički, ako ti sad pogodiš, ja sam izgubio. Da. U, dobro je. Da sad nisam pogodio, iskreno, počeo bi se plakat. Tri, četiri, sad. Jel onda uđe onako grlo? Čim taj limun staviš usta? A velik, frajer sam već navikao, doslovno svaki dan tu jede taj limun i taj cimet miješa. Neke proteine si slaže i to je to. Čak sam ih pojel puta. Čekaj! Kako si ti to uspio progutat, Lik? Dobre, ne gušaj se. Kaj? Mhm. Još frajer jede limun, kaj? Jesi ti mene skemo? Jesi ti neš drogo stavio ja sam cimet? Ne, gledaj ovo, nemam žiti ne. Okej, povi noći. Dan. Možeš. O, Lik, znači sad ili nikad osnovno. Jesi za neki gamble. Ako ti sad pogodiš, ja moram pojest i cimet i limun, ako fulaš, ti moraš pojest samo limun. Može. Okej, tri, četiri, ha! Ahahaha! Koji ćemo? Ide, ajde! Ne! Nije! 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 Aaaa! Ja sam poravio! Isus Bože! Uuuu! Znači ova je. Koja? Ova. Pa, možeš lupit. Snimaj. Tri, četiri, sad! Evo ga, na. Znači, četiri limona odjednom. You can do it. A je ovo je zadnji skorom. Skorom. Ok. Jesus, wow, ovo je meni odvratno iskreno. Ok, prije kraja videa, ajmo vidjeti šta smo mi to lijepo napravili. Ovdje imamo, Isus, znači daska, ljudi vide. Daska nije trebala puknuti, ali je na kraju završila u 4 komada. Ali ima tu još daske, vidite. 5 komada, sorry. Pa onda na podu imamo dost kutija. Joj, vidim, ovo mi je božićna šalica, za božić sam ju dobro. Nije kao će živ, hvala dragom Bogu. Ništa ljudi, to je to. Ako vam se svidio ovaj video, stavite jedan veliki like, pretplatite se na naše kanale. Ako želite još vidjeti ovakvih videa, pišite nam i to isto u komentare. Da, za part 2, ako želite part 2, onda ono, lajkajte i pišite dolje komentare, dajte nam do znanja. I ja ću iskreno ovo snimat. Ovdje, meni se ovo sviđa, ali ko tebe sad snimam? Može, može, ako meni ćemo vani snimat, ne. Znači, ajmo probat skupit, ne znam, nekih 8000 lajkova i snimamo par 2. Može. I to je to, ništa, vidimo se. Ćao, pić svoj.